Ćao i dobrodošli u epizodu broj 3 Minecraft preživljavanja. U ovoj epizodi ćemo ići u Nether, ali za Nether treba će obsidian. A za obsidian treba će nam dijamantski pickaxe. Znači, ja idem, počnem da minujem za više resursa. Ok, sada smo našli iron. Ajde da vidimo koliko smo dobili. 1, 2, 3, 4. Nabavili smo 4 irona. S 4 irona možemo napraviti iron craft. Sada nam se ispekao iron za naš pickaxe. Nice. Ok ljudi, našao sam cave. Sada trebamo da istražimo ovaj cave da možemo nabaviti diamonde i obsidian. Ok ljudi, ja sam našao mineshaft. A u mineshaftima može naći chestove, a u tim chestovima može naći diamonde. Ok ljudi, ja u ovom chestu sam našao 2 diamonda, ali to nije dovoljno za craft, treba nam još jedan. Koja sreća ljudi, našli smo jedan dijamant direktno pored chesta. Ok ljudi, vreme je da napravimo dijamantski craft. Ok ljudi, sad ću vam pokazati kako da napravite obsidian. Ok ljudi, skupili smo dovoljno obsidijana. I eto ljudi, izašli smo iz mine. Sada nam je vreme da napravimo nether portal. Ovo izgleda kao lepo mesto za nether portal. Opa, je li ovaj onaj isti sa prošle epizode? Onaj tamo hoće da me prebije. E pa ja ću prebiti njega. E pa ubit ću te ponovo. Sada, kako da upalimo portal? Trebamo da ga zapalimo. Da ga zapalimo, treba će nam flint and steel. I sada ćemo da upalimo nether portal. Vidimo se na drugoj strani. Ljudi, neverovatno, stvorili smo se direktno pored nether fortressa. Ali mi nemamo trenutno armor. Armor ćemo nabaviti u drugoj epizodi Minecraft preživljavanja. Ćao!